Alo? Znam tvoju šifru. Kako šifru? Šifra ti je BMW 543. Kako saznao, brate? Hakovao sam ti Wi-Fi, telefon i kompjuter. Dobro, hvala. Šta? Pa i onako sam zaboravio šifru. Brate, mogu da ti se ulogujem na tvoj račun u banci. Pa dobro, i onako nemam para, mislim. Pa mogu da pročitam tvoje poruke. Pa čitaj, brate, ko ti brani, mislim, nemam para. Ti stvarno misliš da je ovo zajebanci? Nemam pojma. Pa mogu na Instagram da se predstavljam da sam ti. Što bi to radio, majko, valjda imaš svoje ime i prezime. Ma ja sam bre profesionalni haker. Dobro, kako god. I treba da me se plašiš. Dobro. Jesi se uplašio? Čega? Razmisli dobro, treba da se uplašiš, razumeš? Ništa ja, brate, ne razumijem, ja ne znam šta ti pričaš. Mogu da ti nađem IP adresu da ti dođem na kuću. Okej, dođi, samo dođi posle 5 kad završim s poslom i onako imam nekog piva u frižderu, a nemam društvo. Ja budala. Ko je to? Nemam pojma, neka budala, ništa ga ne razumijem.